Pozdrav svima ljudi, ja sam Jokib, a ovo je... Da, ovo je moj buraz, ali... Ega ljudi, danas pogađamo godine balkanskih youtubera. Tako da... Uživajmo. Kejš, koliko riba godina? 30. 27. Ne, nisam gledal. Ale čitao vrijeme se YouTube, nisam gledal. Pa god ja. Aj, koliko ne ima godina? Ja ne znam, pa ne znam baš. 21. Ina Živković. 17. 15. Manke, nisam puno fulal. Revamo. Ja. On, koliko on ima? 23. On je rekao 24. Je. Ovdje je mikrofon. Ali, 23. Koliko Andrija, joj. A daj, aj, reći koliko on ima. Ale... 15. Sti normalan. On ima 19. 18. Koliko ima Amir? 30. 32. Valjda. Molim! On ima 23 godine. Čak ti mene zezeš da on ima 23 godine. E, dobro, to je lagana. E, koliko? Već dvije. Opa! Vavana! Aj, koliko ona ima? 25. 18. Jel sam blizu? Cone! I tri. Opa! Ne znam godinu. Zobra! Ja sam htio reći 16. 18. A dobro to. G-Bros, on ima... On ima 17. 15. Ček, on je godio da nam... Ne mogući. 20. Ne, 25, ne, 16. Ajde, daj reći. 16. 17. 15, dobro, nisam. E, koliko ne ti ima? Pa dobro, koliko Ivan, to nas zanima. 25. Sam nisam. Jesam, gledam. Nađa. Pa, 16. Aha. Kika, aha. 20. 16 godina. A, Dex Rock, 17. 6. Lazy, a on ima ovoga 20 ili 19, ne, 19 ću ja reći. 19. Pa mogao si reći 19.
23. I to je to. Ljudi, ja mislim da su... Bit će drugi dio najvjerojatnije, a sada sam ja pobjedio sa 4. Rasturio sam. Ostavite like ako vam se svidio ovaj video. Subscribe se ako još niste i vidimo se u idućem klipu. Bog i uživajte mi.